Dečija nedelja tradicionalno se obeležava preko 50 godina. Prva nedelja oktobra u znaku deteta svake godine privlači sve više aktera, aktivnosti su sve raznovrsnije i sve više se govori o konvenciji o pravima deteta koja je zasnovana na principima nediskriminacije, najboljim interesima deteta, prava na život i razvoj i poštovanja stavova deteta. Postavljanjem standarda konvencija štiti prava deteta. U predškolskoj ustanovi Poletarac, gde vreme provodi oko 200 mališana naše opštine, Dečija nedelja počeće 1. oktobra upoznavanjem sa dečijim pravima, a nastaviće se brojnim aktivnostima koje će imati za cilj da što bolje zabave najmlađe sugrađane i podstaknu njihovu kreativnost. U utorak će u ovoj ustanovi biti prikazana pozorišna predstava Crvenkapa u izvođenju lutkarskog pozorišta Pepino. U sredu će se održati akcija Deca deci, gde će mališani razmenjivati poklone, a predškolsku ustanovu Poletarac posetit će i predstavnici lokalne samouprave. Maskenbal, šetnja gradom, crtanje u parku i podela promotivnog materijala o dečijim pravima održat će se u četvrtak. Za kraj nedelje mališane očekuje sportski dan i igre bez granica u dvorištu vrtića.